Dobar dan. Evo sada je 1. jun, drugi dan od naseljavanja rojeva. Situacija je sljedeća. Puno pčela koje ne znaju šta rade ni gde jure. Šalim se. Vjerovatno će danas doći do naleta pčela. Evo vidite kako to izgleda. Duva neki vetar kao i juče. Pčela su mahom upitljive, ali i bez napisane ne mogu da vidim po knjigama. Da dođe do naleta pčela, košnice koje su na krajevima bi trebalo da se pojačaju na račun ovih košnica koje su u sredini. Ja se nadam da će sve košnice lepo da se prime, odnosno rojevi, i da će do zime to da budu jaka pčelinja društva. Matice, koliko sam video, odokativno, mada to ništa ne znači, deluju odlično, zelene su, ovogodišnje. Evo kako to izgleda iz blizine. Samo molim Boga da ostvari da ne dođe do grabeži, mada u ovim košnicama i nema hrane, tako da nema zašto ka čemu da jure. Ovdje su i kutije razbacane koje sam povadio iz košnice u kojoj sam stavio rojeve. Eto, to je tako. Večeras ću da im dodam još pola litra sirupa svakoj. Već su pojele skoro sav sirup koji sam im dao juče. I to bi bilo to. Spremaju se neki oblaci. Bolje bi bilo da se ja pobognem, valjda će i to malo da utiče na ove pčele, da se povuku svoje odaje i da rade svoj posao. Što od meda ove godine očigledno nema ništa. Bitno je samo da one budu dobre za sreću.